U starom parohijskom domu u Staroj Pazovi održava se tradicionalni second hand bazar, koji vredne članice Udruženja žena Tabita pri Evangeličkoj crkvi organizuju po 33. put. Ove jeseni bazar nudi obuću, odeću i razne dodatke za domaćinstvo po simboličnim cenama od 100 do 300 dinara. Zadovoljni smo posećenošću, čak mogu da kažem da u prvom danu kada sam ja bila dežurna sam primetila da je dosta naših sugrađana mimo naše parohije bilo u poseti, tako da su oni verovatno saznali putem radija, televizije, možda nešto na društvenim mrežama. Ono što ovaj događaj čini posebnim jeste njegova humanitarna misija. Sav prikupljen novac biće usmeren na pomoć onima kojima je najpotrebnija. Da, ovog puta smo, tako reći, unapred već se dogovorili da ćemo sredstva usmeriti u Slankamenačke vinograde, gde naša filija radi pri našoj evangeličkoj crkvi i gde su deca u zaista lošim uslovima borave, tako da malo njima te prostorije možda okrečimo, možda nekim delom nameštaja obnovimo, da i njima bude malo zanimljivije, veselije boravak u tim prostorijama. Ovaj događaj privukao je i mlade youtuberke Klaru i Emiliju, koje su iskoristile priliku da snime zanimljive video sadržaje i promovišu humanitarni rad bazara. Pitali smo ljude šta tu najčešće kupuju, šta sve ima da se kupi, pošto je stvarno ponuda raznolika, cene su jako pristupačne. Što se tiče ove ideje, meni je jako super što ovo zapravo i ima kod nas. Ovde se može naći svašta, baš i majice, i haljine, i odeća, i kabat, i stvarno svakakve zanimljive stvari. Ja, na primjer, kad više ne mogu nešto da obučem, kad mi je malo, ja uglavnom dam nekom od svoje rodbine. Second hand bazar pruža posetiocima mogućnost da obogate svoj garderober i dom po pristupačnim cenama, a istovremeno doprinesu dobrobiti zajednice kroz humanitarne aktivnosti. Bazar je otvoren do 20. novembra.